Barbara? Zapravo protest je počeo u 18 časova. Trenutno je završen, nalazimo se na platou ovde ispred Filozofskog fakulteta. Jako mali broj ljudi je okupljen, daleko manje nego očekivanog. Naravno da je izbio neki incident. Zapravo je sve bilo mirno, sem tog incidenta gde su ljudi gurali i udarali kišobranima. Kao što si rekla, naravno da se to očekivalo na ovakvom protestu. Navodno je to trebalo da bude spontani, mirni protest pobunjenih građana protiv nasilja. Naravno da se iza tog protesta nalazi glavni finansijer, lider opozicije Dragan Đilas, koji je finansirao sam taj protest i organizovao i okupio navodne vanstranačke ličnosti kako bi se okupio što veći broj građana. Protest je blokirao saobraćaj, daleko malo ljudi je prisustvovalo protestu. Kako je naš reporter nama preneo, bilo je dosta neorganizovano. Pre toga žalili su se penzioneri sa Starog grada da su im stizale poruke upravo od Dragana Đilasa kako bi oni prisustvovali protestu u što većem broju. Žalili su da su ih uznemiravali u kasnim satima i odakle njima zapravo njihov broj telefona, pošto oni svoje podatke nigde nisu ostavljali. Kako sam navela, protest je organizovan protiv nasilja pod parolom Stop krvavim košuljama, što je veliko licemerje zbog toga što upravo ti ljudi koji su organizovali protest pozivaju na linč, silovanje, nasilje, državni udar i to smatramo jako licemernim i pogotovo u ovoj situaciji kada u našoj državi treba biti mirna situacija i stabilna zbog čitavog dešavanja na Kosovu i Metohiji. Naravno, oni organizuju proteste. Toliko za ovo uključenje, mi ćemo se videti kroz neko vreme sa druge lokacije. Ivana? Tako je, nećemo još